Okupljanje nakon 50 godina od male mature bilo je puno emocija za bivše učenike osnovne škole Heroje Janko Čmelik iz Stare Pazove. Uspomene na prošla, za njih bezbrižna vremena su navirale, jer kažu da su godine od te davne 1974. do sada proletele i mnogo toga im se desilo u životu u kome su im se putevi razišli, a tek ponekad su se sretali. Vrlo lepo imam sećanje i ja često se setim onih stihova koje smo pisali u spomenar od kolevke pa do groba, najbolje đačko doba. Onda nismo ni bili svesni te činjenice da nam je to zaista nešto najlepše i one ekskurzije i đačke užine i nestašluci i slabije ocene i šaptanje na časovima i sve prosto, sve drugo je bilo teže, komplikovanije, ne manje lepo, ali ipak ono, s radošću se sećam đačkog doba. Imali smo poneke kontakte, ne baš tako česte sa pojedinima, sad kad se skupila to određena grupa, već ima osoba koje sam ja naprosto zaboravila jer nisu bili sa mnom u odelenju. Ima nekoliko njih koji ne žive ovde ili su u Slovačkoj, u Austriji, jedan kolega iz Kanade, ali je došao na ovo naše druženje. Doduše, imali smo jedno druženje posle 22 godine od završetka osnovne i ovo je sada 50 godina neka simbolika i ima već koji nisu sa nama, nažalost, ali drago mi je da smo se i u ovolikom broju sastali i skupili. U generaciji je bilo 122 učenika podeljeno u 4 razreda i organizaciono ovaj susret nije bio ni malo jednostavan, jer mnogi su se razišli po celom svetu, a neki su upravo uskršnje praznike iskoristili za dolazak u svoju rodnu Pazovu i susret sa onima s kojima su 8 godina delili klupe. Ima na svugde po celom svetu, veliki je to posao, oko 100 naših đaka, drugara, treba to izvati. Ima tu, nažalost, dosta i koji neće doći, 27 ih je preminulo. Ima tu i bolesnih, tako da, ja mislim da je, bit će nas oko 44, mislim da je to uspeh. Tad su bila druga vremena, normalno, znalo se šta je učenik, šta je učitelj, šta je profesor, šta je direktor. Morali smo da slušamo. Bilo je tu malo i onih stvari koje danas se drugačije tretiraju i shvataju, smatraju. Ali dobro, mislim da su u to vreme dobro radili, mi smo ljudi, odgovorni ljudi. Upravo ta ključna reč odgovorni ljudi spaja ovu generaciju koja je, sudeći po razgovoru, poštovala svoje učitelje koji su im pružili osnovno znanje za čvrsto koračanje kroz život. Sadašnjim osmacima poručuju da imaju vere u sebe i sve što budu radili da pristupaju s ljubavlju, jer na taj način će biti srećni i ostvareni. Kao što je i generacija koja se s radošću ponovo srela nakon 5 decenija.